Da si me tako nazvao i nikad više, jel ti jasno? Ana zapenila zbog njegovih reči, urla, trese se sve. Reality učesnica Ana Ćurčić zaurlala je na lepog Miću jer je u radio emisiji Amnezija njenu vezu sa Zvezdanom Slavnićem proglasio truležom. Ti si pričala, rekao je Mićo nakon izgovorenih reči. Sad si skalamerijom nazvao je nikad više, to možemo Zvezdan i ja. Ne znaš ništa o našoj vezi, nije bila trulež, jel ti jasno, rekla mu je besno Ana, pa dodala. Sve mi je jasno, šta zastupaš, neću više da čujem da je skalamerija i trulež. Moje pojma ti nemaš o čemu pričaš, zastupaš ljubavnice, a 5 godina si zastupao brak. Sevaj matori, idi plivaj, to je jedino i znaš da praviš frke, urlala je Ana.